subotu nas očekuje nova emisija Zvezde Granda, žiri se ponovo našao u centru pažnje. U jednom trenutku Marija Šerifović se potkačila sa ostatkom žirija jer joj se nije dopalo što jedan kandidat dobio glas. Zašto si glasala za čoveka, pitala je Marija Šerifović Snežanu Đurišić. Upravo sam objasnila, odgovorila je Snežana. Pa nema pojma, rekla je besno Šerifovićeva, koja se posle ustremila prema Karleuši. Ti imaš usta bre, progovori nešto, rekla je Marija Jeleni. Nešto kasnije se donekle smirila situacija, ali došla i do peckanja između Jelene Karleuši i Saše Popovića. Nisam znao, Jelena, da i ti snimaš ove limunade, rekao je Saša Karleuši. Nije ovo limunada, srce moje ćorovo, pa ovo je najveći grčki hit, rekla je JK. Duša moja sisata, ovo je za mene, veruj mi, rekao je Saša i nasmeo mnogi u studiju. On je na ovome zaradio skoro koliko i ti ovde sa Grandom, rekla je Jelena Karleuši.